Ovo je prva saradnja sa Zavodom za transfuziju, a Niškom kulturnom centru je posebno zadovoljstvo da može da pomogne da učestvuje u akciji prikupljanja krvi. To smo odlučili na jedan određen način koji je svojstven nama, naime da napravimo nešto što inače radimo svake godine, Svetosavski antikvarijat koji je zime, ali evo da uz pomoć knjige, uz pomoć ljudi koji žele da uzmu i da odnesu knjige kući, da donesu neku svoju knjigu, da odnesu neku knjigu odavde, da pomognemo ovoj akciji skupljanja krvi, tako da smo spojili ove dve manifestacije, akciju Zavoda za transfuziju, naše programe i suštine u tome da će svaki dobrovoljni davalac krvi moći da uzme onoliko knjiga koliko imamo ovde. Obezbedili smo knjige kako naše, tako i drugih izdavača, nekoliko novinara i književnika je takođe dalo svoje knjige. Očekujemo i građanstvo koje će doneti viškovi svojih biblioteka.